Marka Žvaka, preko puta romskog naselja ispod Gazele, novozidana česma. Šta mislite, koliko će da traje ovo? Ne, nisam bio odavno. Nisi bio odavno? Skoro sam bio. A šta da kažemo, kad smo, ne smo imali vodu, jadni doneli na cisternu pa ne odbili to. Zahvaljujemo se za ovu vodu ovde, ljudi šta radu, šta ćemo da zapravo. A gde ste pre išli po vode? Pa gde smo išli, po grad svude, gde smo zavrnuli, gde smo videli vodu, tu smo to čili. A kad su napravili, kad su vam uveli, doveli vodu ovde? Pa kako da ti kažem, ja mislim da imam mjesec dana, možda i jače, ne znam. I hvala i što ste stavili vodu, gde smo imali, gde smo po ulicama punili vodu. A gde ste ranije punili vodu? Pa di, ima jedna česma bila dole, to više ne radi. Išla je malo po malo vodu. Znači, jedan balusan vremena. Znači, ovo je super sada. Što ste stavili. A kad su onda stavili vodu? To je bilo pred izbora jednog dana, jedan dan. Šta mislite, to ima veze s izborima? Ne, pošto ja ne znam, nema. Bez vode se ne može. Sve, ali bez vode se ne može. Danas ti je preči voda nego hleb. Šta ću da vam priča kad znate higijena šta znači, mora se kupaš, mora da pereš, moraš da za sve voda treba. Daj vodu, neka vidi kako puni. Voda ide. Bez vode ne možeš da radiš ništa. Ima 6 dece. Treba da se peri. Treba ovitani kad jedeš, možeš da prljavo da jedeš, ponovo, trebaš da periš. Imaš da jedeš opet, trebaš da periš. Voda ide. Voda mi doći svaki dan. A ti znači što česmo ovdje? Što? A mi jes tam ne. Što bolje da je bude tamo drugo, na drugu put. Ovdje ne, deca ne ovako pokvarit ćeš mu zato. Koliko litara uzimaš, kako? Dva puta treba da dođe opet za traktorom. Što ovako na ruku nema šanse da puniš. Ali ovo samo za tvoje domaćinstvo ili... Samo za moju kuću. Teša živa, zato teša, mora da se muče. I koliko vi litara prenesete u jednoj turi, kako? Pa idem, brate, dva puta idem po 20 kila, 40 kila vode. Šta ćeš? Mora da doneseš. Opereš sudovi, čistiš, pereš. Znaš kako kad je čovjek domaćica? A još da su unučki tu, beži brate, malo 100 litra voda. Super, sad su napravili, brate, super. Isto rekao, opet kaže samo da je bude glasan, a opet treba kaže da skida češmo, ne znam, kaže, što ne pusti čisto deca zato. A misliš da to ima veze s glasanjem, oni kad je glasanje, onda da nameste vode da bude? Da, da nije bude glasan, neće da nameste. Aj, ko rekao isto, još mjesec dana tuč da ruši.